Evo ga moj faktički drugi rad varenja. Znači prvo sam vario, ne znam sad da li se ovo vidi ovdje, jedan onaj točak na nekim kolicima, ovo varim sad za kosilicu. Ovo je što drži ovaj nož. I ubacio sam ova dva šarafa jer to treba da, znači evo to hoda ovako da drži, znači da ne hoda onaj kad kosi. Ovdje se uklapa ona za remenicu. Evo, to je taj aparatić. Kome treba na internetu more da ga naruči. Jako vrijedan. Ove sam naručio sebe, one koštaju 50